Orlu je, ako niste znali, visina najmilija hrana, pa gladi može da zahvali za let na nebo jednog dana. Potpuno srećna u praznini, pijana tiča od slobode, orao osta na visini, a zemlja svojim putem ode. Neka ptica i dalje lebdi u pesmi svoje sudbe jadne, kad više nema gde da sleti, kad više nema gde da padne. Ali napravio sam ovaj tavan da mogu da se sakrijem od dvonožaca, da mogu da se zaključam, da budem miran. Ovde pišem kad ima svetla. Kad svetla nema, odmaram se i skupljam snagu za videla da pišem. Kad ima svetlo. O tome se radi. Evo, ja imam samo dve ruke. Sa njima sam napravio sve što sam mogao, a da mi je otac dva put stigao majku, imao bi možda četiri ruke, ali o tom potom. Glupost i san su dve stvari koje drže pisce. Kad spava, on je najbolji. Da izvineš, predavao sam psihologijom 10 godina. Ti mi u to ne bi verovao ako ti ne bi rekao definiciju opšte psihologije. To je jedino što je ostalo mnogima kojima sam predavao u pameti, jer je mnogo bolje da odlično znaš malo nego loše mnogo. Ovo mi je novčanik. Može uvek da te spreči. Može uvek da te spreči novac. Ali u mom novčaniku je noć, evo. Može slobodno da se vidi. Evo, neka vide ovi iz Poreskog dokle došli. Eto te. A ovo je krljušto. Ozmem lepo i ovako je gornem u njušku, onda uzmem gitaru i ovo je pesma koja se zove Obavljamo nežne stvari kada škripi krevet stari. Sa dušom se duša pipa dok se čuje ova škripa. Ali dosta je i polovina pesme. Thank you.
sađano, baglan osipi. A na stari krevet skripi, obavljamo bez mjesta gori, kada skripi krevet stari. Na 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 na. Dva komarca, dve osobe loše, u bari se žabe domogoše, zgrabiše iznada da slabu, pa zajedno skočiše na žabu. Dva komarca, dve teške barabe, silovaše polovinu žabu. Dođi, draga, doveče, nemoj biti goveč, to zna. I ono, znate, ono, pršti, pršti, bela, staza, deca, jebude da mraz. U kući istinoljubivosti, jer sam imao običaj da kažem sve što sam uradio u školi, odmah dobijem batinu. Kad mi se to ponovilo opet, šta si uradio to, odmah dobijem batinu. Pa opet tako, onda sam ja video da mi je najbolje da ne govorim istinu. Tako sam otkrio snagu laži. Pa kad peti put, kad vidim ja da ne čekaju batinu, onda ja kažem, to je bilo odlično. Kako ne, sve onako govorim kako bi voljeli da čuju u kuća. Ja vidim snagu laži. Tada sam je otkrio lepotu laži. Istina je uvijek bila gola i bosa, a laž je bila uvijek lepo obučena. Onda sam ja shvatio da mi je bolje lagati. Možda sam ja tad i postao pisac. I evo, tako je to. Pisac tim počne da laže, iskoristio ljublja, on to postoje radi po navici, a onda to radi i zbog lepote, onda uzme da laže, ja sam evo i ovu svoju mladu slagao. Kad sam se ženio, i sam ja rekao sve onako kako jeste. Pa ni ona ne bi bila toliko luda da se udari za budalu. Ja sam se uvijek trudio da ispadem pametniji, i to znatno pametniji nego što jesam. Kad bi ja i sad rekao onako kako jeste, svakoga je ovo je stara budala, a rekao sam bio mladi lud, a sad sam stara budala. Eto, to je jedina razlika između svega toga. Boga nisam teo da opteretim molitvom, nikad. Nikad se nisam pomolio Bogu, a deda mi je bio pop. To je možda zato. Jer on je dosta radio sa Bogom, tako da je mene oslobodio toga tereta. Nikad nisam pisao molbu da uđem u udruženje spisatelja. To je bilo negdje 60. ne znam koje godine. Našle su se neke četiri budale, možda manje, ne verujem više. Jer tad bilo manjak budala. I oni su pocepali jednu kesu od jabuka. Kad znaš šta, mi smo kupili greškom neke jabuke.
pošto jabuke nisu mogli da piju, bacili su jabuke, ali s ovom kesom nisu znali šta da uradi. Pa su se dogovorili da je pod cepoj bilo i četvorca. Da obrišu dupe. Kad ne, nego ćemo za našeg druga da uradimo nešto. Da napišemo molbu za udruženje književnika. I napišu u prvoj kapani molbu. I tako sam ja primio udruženje književnika. Pao sam iz Srpska. Koji sam ja pisao? Nikad, pogledaj ove žile na ovim mojim rukama. Pa je, kakav je pisac? Da li pisac možda bude ovako žila? Zašto, majko, nisam posto vatrogasac? Da zalivam zumbul dok nam kuća gori ili pekar beli? Pa da stavljam kvasac na mesec kad počne tamo da me morim. A odžačar da sam gore u visini, imale bi lašte svoja pristaništa ili staklorezac kojemu se čini kada drži staklo da ne radi ništa. Užarima visim na konopcu sreća, izučivši višu školu za dželata, šepovima majkom punim raznog cveća, naći ćeš me da se ljuljam ispod vrata. Evo, prepiteri svih zemalja ujedinite se, ovi svi. SSKK, zbog toga sam imao malo nekih neprilika. Strane sveta kraj kreveta. Noće su mi strane sveta prolazile kraj kreveta. SSKK. I zbog toga, kaže, šta si ti mislio? Pa nisam mislio ništa. Šta sam ja mislio? Nisam nikad ništa mislio. Komunizam je doveo do komu jebe materizma. Na grobu trebalo bi da mi stoji, ako ga uopšte bude bilo, pomalo sam mrtav, ali to ne smeta, smrt je samo mana u očima sveta. Ja sam slobodan umetnik, mogu da idem gde god doći, slobodan sam. Mogu doći, mogu doći. Tu ću da spava, a ovdje će da bude kenjar, a ovdje će da bude odžak i smederevac ima da montiram ovdje, da me greje majku mu jebem, barem jedno dve godine dok ne treba. Dakle, šaljiva pesma. Od šale sam se rodio, od šale počeo da mislim, na šalu sam sve prevodio. Na šalu su me našli da visim. Ovdje hoću da napravim jednu sobu u kojoj ću, ako da Bog, ako da Bog, napokon da umru. Umro sam nekoliko puta u životu, ali da se ovdje rastavim sa dušom, pa ako mi se duša vrati, ja nisam kriv. Eto. Uzme evo i moja mlada, uzme nekad, evo prim, ovo malo zasvirimo, kad dođe oni koji su drčni na veselje. Čuješ, Božo? Jebe mi!
Evo Lenka, skloni Lenka to govno da ne sednem na njega. A ti učeš tu rakiju nonstop. Pozdravljam te, da ti nešto kažem. Božo, ovo je tvoj drug koji te najviše voli jer je čuo kako ti sve... Ne, jer je, pazi, tica mu jedna rekla, kaže, Bože je zajebao Lenka. Da. A ovo je, vidi, zatvori ona vrata da Mikun udari problem. Jer ako Mikun udari problem, vi ste mi još jedini ostali uspjeva svijeta. Da. Pa ćeš ti ponuditi nekom ovdje sa tebe piće? Koje piće? Kome da ponudem piće? Hoću. Majstori, pa moglo bi baš... Majstorima malo. Hoću bi da... Majstori nisu ništa popili od društva. Pa majstori moli, daj, a idi. Jebem ti sveća ti. Evo ti Lenka i flaša. Ajde Lenka, upravo. Jer ja sam već počeo da vrdam, levo desno. Preterano rano. Ovo je gospodin. Pazi. Vidi ovak. Ide zvuk, Miku. Ide zvuk. Zvuk ide. Čamac plovina do... Čamac plovi dušo, nema jebeš mi mat. Čamac plovi beva rado, a krčmar govori. Čamac plovi beva rado, a krčmar govori. Ne udaj se rado, ne udaj se dušo. Ne udaj se me, la rado, još ti dete mlado. Ne udaj se me, la rado, mile, si dete mlado. Rastao sam po kraju Dunava, pevao sam curama što rastu kraj Dunava i makao divime i pađama. Pevao sam curama što rastu kraj Dunava i makao divime i pađama. Dunave, Dunave, kraj tebe mi skrenuli smo sa večnog druma, vodom ribe plivale su peške, slavu i peva pomerenog uma, s mudracima rimuju se greške. Eh, Dunave sedi, nizbrdico pusta, ja sam život posvetio smrti. Kome se pesma zaglavi usta, u ponor se kune prevrnuti. Po Dunavu mesečina pljusti, mesec peca neki ribar ludi, ali noć se na istoku ljušti, obuci se draga, idu ljudi. Znali visina najmilija hrana, pa gladi može da zahvali
zalet na nebom jednog dana. Pa gladi može da zahvali, zalet na nebom jednog dana. Pijana ptica od slobode, ora osta na visini, a zemlja svojim putem ode. Ora osta na visini, a zemlja svojim odem. Ja ne znam da li vi ovo snimate, ali bih rekao po tome kako ste tihi, da ću ja jedino da ispadnem ovde budala.